Hvala vam što ste nas sačekali malo i tih akademskih 15 minuta su nakon akademskih 25 minuta, pošto je ovo akademski centar, ruku, možda imamo pravo na to. Petak je uveče, ali filmovi koji će se večeras prikazivati, odnosno video radovi, su namenjeni možda i za prikazivanje upravo u petak uveče, kada često ljudi idu uglavnom na nekakve zabave, da se mi bavimo nekom vrstom promišljanja i time kuda eventualno bi umetnost, a ja bih u ovom momentu malo skrenuo i ka terminu političke umetnosti, može da to prinese, to što je današnjim stvaralaštvo i kako se ono uopšte koncipira. I zato pre nego što predstavim gosta, volio bih da dam samo jedan okvir možda za čitanje ove priče ili ovog dela ciklusa filozofiranja krize, u kom to smislu se bavimo političkom umetnošću, odnosno iz kog ugla. I mislim da danas živimo u društvu gde su umetnici postali stalni deo ili neophodan deo kapitalističke produkcije, u smislu da oni igraju određenu ulogu u valorizaciji kapitala. I sad, budući da se pokazalo da svaka forma kritike u kapitalizmu, najpre pa i umetnost, izgubi svoju kritičku moć, tako što je kapitalizam najpre automatski ojača, a onda i neutralizuje, da li je umetnost danas izgubila svoju kritičku moć? I možemo da to na neki način negiramo time što ćemo reći da umetnost može i dalje da direktno preispituje sistem i da možemo, da umetnost može dati šansu društvu da kolektivno promišlja i možda da ga odvede i korak dalje od promišljanja do neke konkretne akcije ili da mu pokaže put u tom smislu. Ali, naravno, pojam političke umetnosti je uvijek bio sporan i sporno je to, dakle, u kakvoj su vezi politika i umetnost. I najpre to moramo da objasnimo i da kažemo, dakle, da u svakako političkom postoji estetska dimenzija i da u umetnosti postoji politička dimenzija i u odnosu na svoje ophođenje koje je unutar hegemonije i koje se simbolički oslikava za umetničke prakse, nemaju nužno političku dimenziju. I eto, na taj način se političko tiče umetničkog i glavno pitanje verovatno leži u mogućnostima danas kritičke umetnosti, na koji način umetničke prakse mogu doprineti preispitivanju dominantne hegemonije i dakle kako da daju glas onima koji su ućutkani unutar okosnice sistema. I imajući u vidu da bi bila ozbiljna greška verovati da umetnost može usamljeno da dovede do kraja neoliberalnih hegemonija, bude usamljena u nekoj svojoj borbi ili nekom svom protestu, ono što možemo da kažemo jeste to da bez umetničke kreacije pobeđuje nasilna univerzalnost novca i moći. To je sasvim realna mogućnost i utoliko nam umetnost pomaže. I ovde bih se oslonio na Alena Badiou, koji kaže da je pitanje umetnosti danas upravo pitanje političke emancipacije i u tom smislu je otpor i jednostavna vrsta demonstracije, jedna vrsta protesta, upravo važan činilac umetničke kreacije. Sam otpor je tu važan i on pokreće, od njega polaze umetnička pitanja i nova nastala vizija umetnička ne može biti do kraja nešto konceptualno, do kraja nešto ideološko i do kraja nešto političko sa jasno određenim ciljem, ali da postoji nešto političko u samoj umetnosti, naravno da postoji.
i poput stvaralaštva, politika znači kreiranje novih mogućnosti života i sveta, ali ne može govoriti o pitanju konkretne političke orijentacije, već je pitanje najprije o samoj, u samoj umetnosti. Dakle, umetnička kreacija je u vezi pre svega sa potrebom pojedinca i zajednica da predlažu neke nove vrste univerzalnosti koje su opozitne novcu, koje su opozitne moći, koje su opozitne globalizacije. I na ovo se nadovezuje jedan oblik izražavanja, gde čini mi se da možemo da govorimo i o političkoj umetnosti. U pitanju je umetnost video arta. I pored mene sedi Igor Simić, kome se zahvaljujem što je došao i koga bih najavio kao reditelja, filozofa, autora, pred kojim je tek, da tako kažemo, neka svetla budućnost, u smislu da će tvoj rad tek ostaviti dubok trag i na teoriju i na neke buduće, možda, da kažemo, umetničke stvaralačke promišljanja ili umetničke radove. Ali evo sada ti si prisutan prilično na medijskoj sceni Srbije, čini mi se da je po svetu dosta. U smislu kada pogledamo, kada se zapitamo da li filmski radnici su svesni da si sa svojih studija na Kolumbiji univerzitetu, dakle filozofije i režije, si imao fenomenalni profesor, naučio neke veoma važne stvari i uspio da ih plasiraš, da osvojiš neke sjajne nagrade po svetu. Kada razgovaram sa ljudima, svi znaju na neki način za tebe. I ono o čemu ćemo čas govoriti tiče se video arta, ali i onoga šta je zapravo, šta su neki tvoji, koji su neki tvoji umetnički svetonazori i pogledi na svet. Dakle, večer je zamišljeno da prezentujemo tri tvoje rada, odnosno tvoju trilogiju, tako da ovo neće biti samo veće ovako retoričke naracije i ove vizualne. Pa evo najpre da kažemo nešto o toj trilogiji i da li ti je palo na pamet da kada si radio prvi rad, odnosno mislioc u supermarketu koji nas očekuje ovde za nekoliko minuta, da će to biti trilogija, i kako je funkcionisalo osmišljavanje tog rada? Hvala Petre, dobroveče svima. Ništa, pa u principu ja sam završio faks 2011. u maju i redovne studije, i onda sam bio u limbu šta da pravim i primljen sam bio na master, međutim negde sam procenio da, s obzirom da sam ultra štreber, da ako ostanem na masteru, da ću ostati u akademskim krugovima. San mi je bio da budem umetnik, stvaralac, putujući, besednik i tome slično. I onda sam napravio prvo jedan video dance, inspirisan filmom Pina Wima Wendersa, to je rađeno sa Bitev Dance kompanijom. Ana Sokolović, koja je počasni građanin Kvebeka, mi je dala svoju muziku i tako. Znači, tad sam imao 23 godine. I onda otprilike tu negde kraj, to je kraj 2012. početak 2013. je snimljen Mislilac u supermarketu. Tada nisam imao predstavu da će biti trilogija. Jedan od razloga što se to desilo je zato što sam otišao u produkcijsku kuću sa kojom radim, Living Pictures, čiji je direktor ili vlasnik Dimče Stojanovski, snimatelj srpski, i on mi je rekao, ja sam hteo da radim sad dugometražni film nakon ovoga, vidjet ćete, ovo nije baš film, nije ni video, ne znam ni ja šta je, i on mi kaže kao, kakav crni film, za tebe nije film, ti treba budeš umetnik, da zameniš Marinu Abramović, nema u filmu sreće, nema para i tako dalje. I onda sam ga ja poslušao i bukvalno te iste večeri sam smislio drugi film. Tako da ti je nekad potrebno samo da te neko malo pogura, iscima, da se nešto poklopi. I tako se razvilo, i onda je nastao treći film, krajem ove godine. Tako da, jer umeđu vremenu ga nisam poslušao, pa sam snimio jedan film u Parizu sa francuskom ekipom, političku komediju o nadzoru, i to je pristojan film, ali skuplja dara nego mera.
I baš je sad bilo, gledao sam neki intervju sa reperom Vince'om Staple-om. I on, dečko ima 23 godine i već je ono ultra poznat, pošto je to hip-hop. I pitaju ga, pošto u njegovim spotovima nema mnogo muzike, a i u repu nema mnogo muzike, nego ima puno tih nekih filmskih scena. I pitaju ga, pa dobro, što već jednom ne napraviš film? I on kaže, I ain't got movie money. I to je u suštini razlog što se ovim bavim, je, znači, da bi snimio film, tebi u principu treba 5 godina života. Znači, a ako snimaš film u Evropi, to ne znači samo Srbija, ti onda moraš da prođeš kroz sve fondove, pitchinge i tome slično, script doktore i tako dalje. I ja mislim da to vredi, ali to vredi samo ukoliko radiš na projektu za koji si spreman da umreš pa kud pukne. I takav projekat ja imam u vidu, međutim, to mora sazri, moraju da postoje okolnosti, znači, glupo je da se umire uzaludno, nego potrebno postoji ekipa s kojom ćeš da umireš, a ta ekipa podrazumeva odličnog producenta, podrazumeva određene financije, podrazumeva odlične glumce, odličnog asistenta režije, znači celu ekipu koja obezbeđuje to da ti kao reditelj koji u 9 od 10% od slučajeva zaista nemaš pojma šta radiš, da te ona tu balansira i da drži stvari na okupu. Jer čak i kad pogledamo najznačajnije jugoslovenske filmove, uvek je stajala, bez obzira što postoji kao autor neko veliko ime i tako dalje, rediteljsko, glumačko, uvek je postojala cela baza, finansijska, državni aparat, DB, svi su stajali iza filmskih projekata, čak i crnotalasnih. Tako da ti onda manji prostor za tešku omašku, a ako pogledamo poslednje, ne znam, dve decenije srpske kinematografije, ništa od toga ne postoje i onda su takvi filmovi. Tako da moraju da postoje dobri uslovi. A u tom smislu, ovo što sam ja radio, sam imao idealne uslove za to. Znači, dobar direktor fotografije Nemanja Jovanov, dobar dizajner zvuka Shane Berry, južnoafrikanac koji je 10 godina bio DJ u Tokiju i super tip. Srpski zet takođe, ja radim koncept, scenario, režiju i puno spoljnih saradnika koje pozovemo, ali s obzirom da je mali projekat, oni budu plaćeni dobro za to što imaju da urade, i tehničar, i rasveta, i šarfer, i glumac, i statista, tako da taj jedan dan, znači sva tri rada koje ćete da vidite, osim poslednjeg, su snimljena za dan. Dan koji je bio izuzetno naporan i koji se pripremao 4 meseca, ali za dan. I taj dan je sve izgledalo kao filmski set, snimano je filmskom opremom i tako dalje, ali je izvodljivo, ono, elegantno. Tako da i u svetu videa, iako ja sam baš i u filmu i u videu, se ovo smatra visokom produkcijom. Tako da, jer su svi ljudi filmači. Jedino što se ispostavilo da se sviđa ljudima iz umetnosti, pa smo rekli, ajde, ako vam se sviđa, puštite. Da, u tom smislu možda više kao neki autorski video art, s obzirom da nije imao veliku finansijsku podršku ili je čak finansiran od strane samih autora, pošto se autorskim filmom u Evropi barem smatra ono što nema. Da, pa to se pre svega smatra u Americi. Znači, u Americi independent filmmaking je kada ti dobiješ novac od nezavisnog investitora ili, to ima taj štos, da filmovi koji idu na Sundance su oni koje su finansirali bogati ujaci. Tako da, to je independent tamo. Ovde independent je kad dobiješ od opštine 1000 evra, kad dobiješ ne znam od koga automobil i tako dalje. Ono što je bitno za ovo, ovo je u suštini, najbolje opisati je da praksa, znači samo proizvodnja rada je potpuno filmska, ali sam kreativni proces u smislu ne proizvođački, nego ono čime se ja bavim, je umetnička na nivou vizualne umetnosti, znači kao atelje slikanja. Znači, ja nešto radim, onda dolaze ljudi, kritikuju to, ja i onda na kraju sam ja vlasnik rada i ja taj rad mogu da prodam kao što sam sliku napravio.
Tako da je to otprilike model. U svakom slučaju, to što si opisao i u prvom delu ovog svog razgovora zvuči kao jedno putovanje mislioca kroz supermarket. Ali predlažem da, da ovaj sada prezimo... Možemo da pustimo, da. Pazi, ovo, ovo nije, znači, rad je, traje 7 minuta. Imajte u vidu da sam ja, ono, 22-23 godine i da u, ja ovo kao, ima dozu naivnosti. Međutim, ljudima se svidelo, dobila je nagradu na sajmu umetnosti u Kelnu. Dobro, to je tvoj deo priče, ali hoću da, samo vam prodajem kao ovo nešto da, vre... Da, sam mislio da, da pričam, ali, da, kad si već spomenuo, njima je bilo potrebno u Kelnu da imaju i dodatni tekst pred sobom, odnosno prevod. A, da, to je dobro što sam rekao. Znači, ovo što ćete vidjeti je srpska verzija filma koji se zove Mislilac u supermarketu u trajanju od 7 minuta. Film je snimljen i na druge jezike, jer kao što ćete vidjeti, nema brige da lip-sinkujete. Tako da, imamo verziju na engleskom, na festivalu u Edinburgu je puštena na engleskom. Imamo verziju na ruskom, na festivalu u Moskvi i na festivalu u Kanjsku, sred Sibira je pušteno na ruskom. Nemački, pošto su mi javili kao je za nedelju dana dođu u Kelm, nisam stigao da napravim nemačku verziju, ali sam stigao da napravim prevod, tako da su ljudi imali tekst. I ljudima se vrlo često tekst više sviđao od filma i onda su uzimali te liflete i... Eto. Hvala. Hvala. Ovi... Da. Da, Igor, imam puno, puno asocijacija koje ovaj video rad donosi. Da. Naravno, ne znam na što bi se pre osvrnuo, ali možda hajde na sam narativ. Delo je dosta, ima neki taj poetički, da kažem, moment, kao neka velika pesma, od koje sam počeo. Da. Voleo sam Beckett-a strašno dugo i na YouTube-u je bilo Alan Rickman govori neki Beckett-ov iz nekog čupa sa dve poznate britanske glumice. I prosto, ono što tok misle omogućava je da ovde uzmeš pakovanje kao jedan ugao gledanja na istoriju čovečanstva i da tok misli bude kolektivni, ali samo jedan sloj, znači mi imamo milijarde, beskonačni broj niti koje idu kroz istoriju, ja sam odabrao jednu, i onda ovaj sistem kao poezije omogućava da kroz slobodnu asocijaciju ti pratiš tu jednu nit koja sugeriše da na nekom nivou postoji šansa da je čovečanstvo kroz milenijume ima karakteristike jednog ludaka. E, i ovaj, na jednom nivou. Ovaj, tako da, odatle došla ideja, a ja sam inače u školi kao još u osnovnoj i srednjoj pisao te sastave, eseje i tako dalje i to mi je delovalo kao dobar način. Naravno je ova priča o samim pakovanjima, možemo recimo da se osvrnemo i na ta medijska pakovanja trenutno recimo ovaj, u našem društvu kada malo bolje pogledamo zapravo i kad govorimo o internet medijima i o content marketingu, ali i o zvaničnim medijima, gotovo da ne postoji neka, da kažemo, spontanost prenošenja informacije ili neka vrsta neupakovanog govora. Imamo pakovanja, samim tim imamo deo, segmente, male neke ideologije i onda sada, do koje mere ovaj rad priča o možda demaskiranju tih segmenta, ok, ovo je sada reč o možda medijskoj nekoj ideologiji, ali svakako ovaj, i one šire priče. Da. Ovaj, da, u principu je ideja da se vidi, pakovanje je tako napravljeno da je fino, da je dobro dizajnirano, međutim, na pakovanju ne, znači ne piše ceo istorijat. Dakle, ako je Marksov kapital odgovor na pitanje kad bi kapital mislio šta bi mislio, ovo je u suštini u 7 minuta kad bi pakovanje mislilo šta bi mislilo.
i pakovanje zna svoju istoriju. Znači, mi sad sedimo i sad ja imam neko mišljenje o tebi, ali ti imaš mnogo potpuniju priču o samom sebi nego ja o tebi. I u tom smislu, na primjer, kad gledaš medije, tu je zanimljivo, evo, da uzmemo samo dva ekstremna primjera, američki mediji, CNN, kad smo pratili izbore između Trumpa i Hillary, znači, onaj Wolf Blitzer kaže, idemo do Magic Wall, znači magični zid, i oni ne shvataju tu da su oni samo pomagači magičnom zidu. Magični zid je gazda, to jest jedan džinovski touchscreen. A oni su tu šrafovi koji služe tehnologiji koja je oko njih. A zašto je to bitno? Zato što ako oni ne moraju previše da misle, onda se ne preispituje cijela stvar, jer oni su tu u stvari zbog reklama i da cijela stvar funkcioniše bez da se postavljaju bilo kakva nezgodna pitanja. To se sad pokazalo, New York Times je otišao kod Trumpa i nije pitao u suštini ponovo ni jedno nezgodno pitanje, iako su direktno navijali za Hillary Clinton. A pakovanje u principu podrazumeva i konformizam. Tako da i cijela ta klika novinara i intelektualaca u principu su konformisti. I poenta intelektualaca je da na nekom ideološkom, teorijskom nivou opravda vlast onoga koja je vlastodržac. A što se tiče domaćih medija, na primjer, kad sam imao izložbu u umetničkom prostoru u 10, došao je kulturni dnevnik i pitali su me, pošto sam imao tu neku kičmu, i pitali su me o kičmi, i ja sam kao pričao da napravio sam implant za ljude koji su beskičmenjaci moralni, pa lepo im se da kičma i to ugrade. Mi mislimo o ovoj skupštini. I ja sam baš to pomenuo, kao evo, imamo naručbe prve, evo, premijer traži jednu kičmu, veoma težak slučaj zbog teškog beskičmenjaštva, tako da mora kičma da bude od titanijuma, američka svemirska organizacija nam pomaže na njegovom slučaju i tako. Ja sam to sve pričao RTS-u, ovi iza kamere su se smejali i sve je bilo super, i onda sam ih pitao, dobro, ćete da pustite ovo? Pa nećemo. Zašto? Pa ljutiće se tamo neko. Znači, fora je u tome da ti kad pogledaš, na primjer, kulturni dnevnik, ljudi su bili dobri prema meni, znači uopšte nema govora, ali je pakovanje dosta retro na način na koji se menjaju segmenti i tako dalje, što je bitno, jer mora pakovanje da bude glanc, razumeš, u to vreme živimo. Međutim, istovremeno, politički podobno je takođe lepo upakovano u smislu da ne štrči, da se sad nadređeni, jer šta je problem? Pošto svi imaju male plate, kojim prehranjuju svoje porodice, što je potpuno razumljivo, taj sa malom platom se plaši nekoga drugog ko takođe ima malu platu, koji se plaši ovog trećeg koji ima malo veću platu, i onda ovaj glavešina, on je jedini tu završio veću platu, ali on je od uvek bio glavešina, on je rođen glavešina. I to je taj problem. Tako da pakovanje može da se primeni na razne stvari, i meni se samo sviđa ta ideja kad god moraš da kriješ nešto. U suštini stoji za to. Kad god moraš da staviš lepu ambalažu, etiketu, da pričaš priču kako je nešto fino, a ne preispituješ šta je iza toga. I zato mi je, na primjer, sad pričao o klimatskim promenama. Danas je bilo u Guardianu, ne znam koliko brže nego što su naučnici pretpostavili, se topi ovi glečeri i severni pol, i tipa u Bolivije sad neka suša. Mi smo imali sušu ovde u Srbiji, imali smo onu poplavu, išli smo u Obrenovac i što je ređali one džakove potpuno bezvezno. Ako uspemo shvatimo Trumpov politički program, to će još brže da se izgleda. Još brže, pošto je on digao ruke od toga, da. Tako da hoću da kažem, na primjer, to je zanimljivo, o klimatskim promjenama se praktično ne razgovara, zato što ti kad odeš u park, sve je manje više normalno. Tako da, na samom spoljni sloj, stvari su as usual. Međutim, potrebno je da se zagrebe, ali to ti je kao u porodici, znaš, ono, sednete za večeru i najbolje je da se ne priča o problemima, ko je šta radio, kakvi su i tako dalje. I to je, na primjer, još dobra tema za pakovanje, ovde sam pomenuo stanove, znači, stanovi su organizovani tako sada da ti praktično spavaća soba
je samo delimično, po sistemu mehura, znači spavaća soba je priljubljena kao mehur za hodnik, koji je priljubljen za spavaću sobu roditelja i tako dalje, ali faktički nema potpune propulzije među prostorijama. Drugim rečima, svako ima autonomiju izolacije, i tako da je jedino konfliktno polje i polje za ujedinjenje prostorije gde se jede. Međutim, tu izlazi prlja veš. I to je zanimljivo zato što to znači da stanovi su uređeni kao favela, a Facebook je takođe ima sistem favele. I to je taj paradoks da ti na površini možeš da pakuješ svoj profil ili svoju sobu, zidove svoje sobe i da stvaraš svoj mali svet, ali da nikad ne postoji ozbiljna avenija za komunikaciju i da prlja veš, ali onaj ozbiljan, znači načini mišljenja, u šta veruješ, da li postoji mogućnost da si ceo život posvetio potpuno pogrešnim stvarima, znači suštinske stvari, da. Govorim pogrešnim stvarima svoj život, jer to je naša lična ideologija. A ovde je pakovanje praktično ideologija definicije civilizacije, od ono prvih agrarnih reformi do megalopolisa Hong Konga i tako dalje. Da, zanimljivo je, recimo, kad si pomenuo Hong Kong, da i ovaj deo sa ideološkom arhitekturom zapravo, da. Tamo su stanovi koncipirani pod uglavnom feng shui metodama, ali na jedan korporativni feng shui način, gde su poslovne jedinice organizovane na, kao recimo na proizvodnim trakama, pa hijerarhijski neki modeli i tako dalje, a sve se to prodaje kao prirodan, zdrav, benefitan način feng shui ideologije, kako da kažemo. I danas kada pričamo o ideološkoj arhitekturi, glavno ljudi pomisle na zgrade, na recimo zgradu berze, na zgradu banke ili tako dalje, gde su one na neki način simboli problema ekonomizma i tako dalje. Da gledajući arhitekturu ti možeš da zaključiš nešto o društvu, međutim evo na bazičnim životnim svakodnevnim jedinicama kao što su stanovi, i razmišljanje o tome takođe je veoma zabrinjavajuće, ali kada dodamo do arhitekture možda samih video radova, danas relativno skoro je Bill Viola komentarisao gde kaže da kamera u stvari uspeva da uhvati, ona uspeva da uhvati spontani tok događaja, ali ako se malo bolje pogleda, sužava svet. I dakle, kao nekakva sprava je za limitiranje, u smislu da je naš fokus samo na onome što snimamo ispred, ali ne može istovremeno kamera da snimi ono što se u tom trenutku dešava iza naših leđa, i takvu situaciju Viola je nazvao političkom opasnošću ovog medija, gde ti kamera daje moć da budeš posmatrač sveta koji se odigrava i da ga svojim pokretom uobličiš u trenutku, ali istovremeno si ti učesnik tog sveta i nikada ne možeš do kraja da preneseš iskustvo, i ti si dakle i unutra i spolja istovremeno, i zapravo sve zavisi od toga da nađeš pravu poziciju i pravi trenutak. Ali postoji ta opasnost u slikama, po navodnicima. Kako ti gledaš na ovu političku opasnost kamere i kako u odnosu na to napraviti solidan koncept? Pa kad se kaže ono nepolitična umetnost, politička odluka je samo u šta ćeš da upereš kameru i u šta ćeš da snimeš. Znači, klinci, na primjer, tuku se klinci u školi i sada neko upali iPhone i snima to, on je napravio političku odluku zato što, zavisno šta će prvi, u prvoj instanci zato što snima to, i onda u drugoj instanci šta će da radi sa snimkom. Ako snimaš cveće, to je opet politička odluka. To može da bude kontra onome što vidiš na... Na tvoj eskapizam. Da, na... Da, ili... Da. Tako da... kad je Eisenstein stavio krupni kadar, groplan na seljaka ili radnika, to je bila velika politička odluka da se toliki prostor da nekome ko nije iz visokih klasa. Kada Tarkovski da puno vremena, znači postoji i taj moment, puno vremena nečemu što je krajnje intimno, kao što je nošenje jedne upaljene sveće sa jednog kraja na drugi,
to je opet neka politička odluka, jer on teži duhovnosti i time kontrira onome što je brza montaža koja je popularna. Kada si pomenuo vreme, negde je politička opasnost isto u tome da ako ti danas praviš rad, a prezentuješ ga za dva meseca ili za pet godina, kao što si pomenuo, u nekom smislu, postavlja se pitanje da li će uraditi, kao, da li će funkcionisati u tom tamo vremenu. Jeste. Kome zapravo to što je tada bilo realno, danas realno, ne mora znači da će onda biti. Jeste. Jeste, i zato što se tiče igranog filma, na primjer, tu je idealna situacija da se pravi nešto što teži da bude umetnost koja je vanvremenska i tako dalje. Ali je tu sad promjena u medijskom smislu sa internetom, jer možeš da praviš bajtove u suštini, da li zvuka ili slike, i onda da to cirkuliše i da nestaje u moru i da tako bude za dnevnu upotrebu. Predlažem da idemo ka sledećem radu, za koji bih te zamolio da ga najaviš kroz nekoliko rečenica sam, pa ćemo kasnije naravno da komentariš. Znači, Cost Benefit Ljubav. Da, ništa, naredni rad se zove Cost Benefit Ljubav, ovo je opet srpska verzija tog rada. Ovo će melankolični dron, ne znam, mogu da pustim u celosti, a mogu i trailer, pošto je ovaj događaj u suštini i negde i najava festivala autorskog filma, gde će melankolični dron da bude pušten u utorak, zajedno sa jednim srednjometražnim srpskim i srednjometražnim grčkim filmom, kao otvaranje konkurencije Hrabri Balkan na festivalu autorskog. Tako da, sad Cost Benefit Ljubav, ovde glasove, ovo je iz 2014. Glasove su pozajmili glumac Nikola Rakočević i Jelisaveta Karadžić, a igrači su, znači, dva tela koje ćete da vidite, praktično modeli, su iz Bitter Dance kompanije. S njima sam već preradio i ništa, najbolje da pustimo to. Ovo je srpska verzija, ovo takođe postoji na više jezika i u različitim situacijama puštamo različite jezike. Da vidimo da li je ovo... Nastavljamo razgovor, sada možda nam je Cost Benefit Ljubav, Igorov rad, poslužio o tome da sami porazmislimo malo o tome šta je za nas ljubav. Možemo se voditi nekim abstrahovanim psihološkim analizama. Ljubav je sve ono što se dešava između dve osobe koje se vole, ili ljubav je rad na potencijalima te voljene osobe, ili ljubav je ono što se desi iza naših očiju, ili lepote očima posmatrača, ali se nalazi na onom drugom horizontu. Naravno, šta je ljubav, možemo da onako i delimo na te antičke kategorije. Ljubav prema prijateljima, ljubav prema Bogu, odnosno ta neka ontološka ljubav ili ova erotska ljubav. Ali čini se da, makar kroz sve ova češća, da kažem, umetnička viđenja, ali ja sam to primetio kod tebe, da prilično zavisi od toga kakav je odnos, bez obzira da li je reč o tome da su mlađe, starije, da su u braku, tek na početku veze, sve jedno, ili u ostalom, da li je to u pitanju ta erotska ljubav ili generalno ono što se naziva u domenima tog odnosa ljubavi, da se sve svodi na nivo finansijske transakcije. Da li je to tako i ima li to veze sa ovom ovde ovako predstavljenom ljubavom? Da, pa meni je bilo zgodno da se iskoristi taj termin cost-benefit analiza, pošto to u suštini često koristimo, vaganje pluseva i minusa. Međutim, moj utisak, prosto iskustveno, ne sad neko teoretisanje, iskustveno mi je da sve što je baš, baš bitno u životu, negde ne možeš baš ni da vagaš, nego se samo predaš tome. I imaš neki stomačni osjećaj da je to prava stvar. Tako da, ukoliko nam je način mišljenja od malih nogu da treba biti pametan i gledati kako da izvagaš tako da ti imaš maksimum i da tebi bude potaman i tako dalje,
onda to preneseš u svaki segment svog života. I tako da na teorijskom nivou ovo se u suštini bavi time, ako kažemo živimo u kapitalizmu ili zovemo ga kako god hoćemo, kako to internalizujemo. Znači, čak i lokalno, ako živiš u 90-ima u Beogradu, ti internalizuješ 90-te. Kulturu, neke međuljudske odnose, ovo ono. Ako živiš na Šrilanci, internalizuješ to. Tako da, ako živimo u ovom duhu vremena, onda ono što, po čemu se mere ljudi kao konkurenti jedni drugima na tržištu rada, po istim tim merilima biraš i partnera nesvesno. Tako da, u tom smislu Zygmunt Bauman ima taj termin fluidna modernost, pa samim tim i fluidna ljubav. A fluidna modernost je vreme u kojem nema nikakvog oslonca. To je s jedne strane vreme mogućnosti, a s druge strane je vreme u kojem moraš faktički danas jesi, sutra nisi, pogledaš u nebo, tražiš odgovor, ako ne nalaziš odgovor, mora biti da je taj što treba odgovor da ti pošalje mrtav. Nema zajednice, nema porodice, da se osloniš na nju. Ona postoji u nuklearnoj formi, međutim ne kao institucija koja se bavila reprodukcijom hrane i reprodukcijom ljudi, tako da nije se ni filozofiralo preterano o ljubavi. Ti prosto usklađuješ svoj život prema promeni proleća, leto, kad se žnje, kad se šta radi, i proizvodite ljude, od kojih od 10 ljudi koje proizvedete, 7 će da umre od neke bolesti. Tako da je situacija gde je spoljni svet i vaš međuljudski odnos su vezani, ne može jedno bez drugog, nije čisto apstraktna stvar. Tako i danas. Znači, ako živimo u relativno, ovde se ipak bavi nekim ljudima koji su kao urbani, imaju mogućnost da putuju, da studiraju i tako dalje, i onda se postavlja pitanje, dobro, ona završava fakultet, ima šansu da dobije posao u Holandiji, on je isto završio, ima već posao u, ne znam, Beogradu, kako sad to srediti, šta je bitnije, zbog čega bi se neko žrtvo za nekog drugog, za šta se uopšte žrtvujemo, da li treba da se žrtvujemo, na primjer, za umetnost, da li treba jedna osoba da se žrtvuje za drugu osobu u braku, ima puno brakova gde je ta situacija. Da li dve osobe zajedno treba da se žrtvuju za decu? Da li zajednica treba da se žrtvuje za nešto više? Jedan od razloga što ovi razni pokreti, što kod nas, kao što je ova žuta patka, što napolju, kao što je bio Occupy Movement, o kojima u načelu imam pozitivno mišljenje, međutim čim se malo zagrebe, ti shvatiš da se opet, da su vrlo lepo ukalupljeni u taj spoljni svet koji internalizujemo. A taj spoljni svet sve tretira kao pitanje menadžmenta, kao pitanje toga, tog spreadsheeta u Excel tabeli, gde treba izbalansirati da na kraju ipak budeš ili na pozitivnoj nuli ili u plusu. Efikasan. Da, efikasan. E šta je problem sa time? Sa tako kratkoročnim mišljenjem se slabo šta postigne. Znači, na primjer, pokret za prava crnaca u Americi je bar nešto postigao, to je opet nedovoljno što se vidi sada, ali je nešto postigao jer mi je neko rekao, dobro, ja ću 50 godina života da žrtvujem i verovatno ću da ležem u zatvoru, a možda budem i ubijen, kao što su sve vođe Malcolm X i Martin Luther King bili ubijen. Isti je slučaj bio donekle odnos nekih ljudi tokom 90-ih u Srbiji. Tako da, međutim, sad je situacija, prosto, internet je fenomenalan mehanizam, međutim, to je samo inženjerska tvorevina, koja tebi stalno šalje razno razne sugestije i te sugestije su iz prošlosti. Drugim rečima, ti kad uključiš internet negde na nekom nivou, si konstantno zagledan u prošlost. Možda milisekund prošlosti, nanosekund, ali to stalno prošlost. I pritom se sužava, zato što to što ti sugeriše je bazirano na algoritmu, a svaki algoritam, a to je princip menadžmenta, tretira ljude kao karikature. Drugim rečima, pojednostavljeno.
Drugo, tako da i ovde ti moraš na neki način i partnera da tretiraš kao karikaturu, a i tvoja projekcija ljubavi je bazirana na filmovima, na ovome i onome što je sve karikatura u suštini. Izbegao se neki sadašnji trenutak, oni samo pričaju o tim svojim potencijalnim dobitima, ne uživajući u svom, da kažemo, nekom rodenovskom spajanju u ovom trenutku. Da. Zanimljivo je to sa idejom o skulpturama, najprej smo imali mislioca, a i ovde zapravo su dvoje, da kažemo. Da, ovde je skoro na nivou neke nesvesne asocijacije, pa ko ukači, ko ne. Pritom, ja bih samo da napomenem da ovo u principu super atmosfera, ovo je idealna atmosfera za ćaskanje, nego samo da zamislite. Znači, u principu smo ovo puštali, na primer, ti si bio na izložbi, tako što ceo zid je projektor baca na ceo zid, i dole je uglačan pod, tako da stvara refleksiju i zvučnici pucaju sa svih strana, tako da ti skoro imaš, kako krene ovo, jedan polureligijski doživljaj nečega što je strašno bitno, tako da ovo srkanje na kraju postane kao poslednji, kao amin, razumeš, na samom kraju. I onda se forešta u umetnosti, kontekst je sve. Tako da, to je onaj paradoks sa, govorim samo o dojmu rada. Ovde je bilo malo i seckanja koje ne postoji, čisto da znate. Znači, fora je u tome da, kontekst je sve u smislu Joseph Beuys stavi fleece, ili mast, neke životinje u muzej, to je umetnost, i onda mora napiše se veliki tekst zašto je to umetnost. To je sad posebna debata, ali to je pitanje konteksta. Samo mi je to bitno da ilustrujem kontekst. Tako je bilo i sa onim muzičarem, onaj eksperiment, violinista, koga stave u metro, svi ga ignorišu, ali kad ga stave... I počne da tišano na daljem, yes, stotine primjera. Yes. Tako čisto da ilustrujem, ali da, ovde na nesvesnom nivou iskorišćena skulptura Rodena Poljubac, koja je u suštini Rodenova ilustracija jedne scene iz Danteove Božanstvene komedije, gde u suštini žena koja je obećana jednom starom i ružnom čoveku, obećana, mora da se uda za njega iz raznoraznih plemićkih razloga, zapravo je zaljubljena u jednog naočitog viteza. I oni čitaju tu neku erotsku literaturu i u suštini kad se pogleda skulptura, ona njega zaskače. Znači, ona prebacuje nogu i ona kreće. I zato je to bilo smatrano kontroverzno. I ono što je zanimljivo isto, samo proces rada, koliko čovjek ne može da kontroliše neke stvari i prilagođava se savremenom trenutku. Znači, Roden je uradio Poljubac, mislioca i sijaset skulptura sa idejom da to sve bude ugrađeno u Džinovska vrata papa. I neki u Nemačkoj na festivalu u Neue Brandenburgu su lepo primetili da ova polica koja se zapali na kraju zapravo podsjeća na vrata papa. Kao da mislilac stoji pred supermarketom koji je novi pakao. E, a ovde, to sam pomenuo zato što je Rodenov Poljubac zapravo trebalo da bude vrlo mali segment u jednom džinovskom radu. Ali on taj rad nikad nije završio, a mnogo značajniji su bili ti mali segmenti. Na taj način pravdam i svoj postupak gde radim te male radove koji postaju jedan mozaik. E sad, radovi će vremenom da budu sve ambiciozniji, narodni rad će biti igrani i tako dalje, ali čisto... Zanimljivo je to možda posmatrati iz pozicije da... Biola je također pomenuo da njega zanimaju, da njega zanima ono što stari majstori nisu naslikali, nego oni koraci između. Naime, za razliku od konvencionalnog filma ili, tako kažemo, tradicionalne kinematografije, gde, naravno, postoji scenarijo, dijalozi i sve ostalo, video rad, i koji se proizvodi u žanru, video rad može da propituje sam žanru i može da upravo kroz koncept koji se bavi ili koji tretira, da se upravo bavi tim potezima, recimo četkice, ne to, dakle, što stari majstori jesu naslikali, što je očigledno, nego ono što nisu, sam metod ili možda da ode na neki drugi
nivo. U tom smislu Rodenove skulpture jesu neme, one su teoretičare umetnosti, sve samo ne neme. Ali ovde, govoreći o savremenom trenutku, učitavaš i ovim skulpturama nešto, neke korake između. Da. Da, pa znači, tipa sad je velika ova retrospektiva Karavađa i svih koji su uticali, šta ja znam, on, umetnike na koje on uticao, u Tate-u, u Londonu, i ti kad pogledaš, to su u suštini dramske scene, i on je, postoji taj film Dereka Jarmana, mislim da ceo film postoji na YouTube-u, to vam nisam rekao, ali bacite pogled, i kao, on je praktično u svom studiju postavljao jednu dramatičnu scenu da neko nekog ubija. Tako da je on u suštini slikao jedan freeze frame. I to je, na primjer, Splav Meduza, ima ta čuvena analiza koliko je filmična ta scena Žrika. Da. Tako da je film u principu ultimativna umetnost, ono što Nemci su hteli, Gesamtkunstwerk, totalni rad, i strašno je složen, zato što uključuje raznorazne elemente. I ti međukoraci o kojima priča Bill Viola je, na primer, to ne znam koliko ste primetili, ali kad gledate onu policu u supermarketu, znači tu se koristi neka ta montažna tehnika Vorkapića, gde ti kreneš i misliš da si u enterijeru supermarketa na početku, jer vidiš police i pozadi vam se ne čini da je to eksterijer. Međutim, kako se menja na rez, ti počinješ da shvataš da nešto nije u redu. I jedan od načina na koji se to shvati je, ima onaj deo sa semforima. I nama je slučajno, ja sam pustio dugo kadar da bi nešto zanimljivo se slučajno desilo, sletela mušica ili osa. I tu, taj deo smo zadržali, jer ta osa je taj mali, ne, osa u ovom kadru, osa u supermarketu je Edward Snowden američkog političkog sistema. I tako pustiš tu osu da ona bude taj lučonoša slobodne misli. Ali je i slučajnost, a spontanost je uvek najlepša. I to je generalni moj problem i razlog što bi ja volao, nije problem, ali razlog što hoću da nastavim nešto novo, je što ovo sve ima dozu sterilnosti, koju sam ja kompenzovao glasom, i ta sterilnost ima svoje mesto, to sve stoji. Tako da je to međukorak. Ovde su međukoraci, oni kako su se ljubili, ja sam u suštini stajao van kadra, to je bilo postavljeno na jednom točku drvenom koji se čak i malo drmao, na što je ono neki elektromotor, nema pojma, i Severina je to koristila za neki spot i šta ja znam, to je sad srušeno tamo za Beograd na vodi i one, to su te zgrade. I taj tip je vrteo i sad ja govorim kojom brzinom da se to vrti, a kojom brzinom da direktor fotografije Nemanja ide, znači, ovo je krug, ovde je kamera, kamera u suštini, znači, iluzija je napravljena, kamera je ovo uradila. Op, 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 op. A izgleda kao da je kamera ovo uradila. Pa i se izvukla. I ja sam sedeo u režiji i onda ja samo kažem njoj, pokreni ruku, ovo ono, to je naravno bio smeh prvih nekoliko kadrova, međutim, baš je bilo idealno što su oni baletski igrači, tako da je to sve nekako graciozno i prate dobro te stvari. Zanimljivo je pre nego što pogledamo poslednji rad. Pa, što se tiče toga, ja sam mislio da bi bilo najbolje, s obzirom da je rad na engleskom, i da se možda neće dobro razumeti, a ovde nemamo srpski titul, da ja eventualno mogu da pustim kadrove čisto i da ispričam o čemu se radi, ali ne bih puštao jer se neće uopšte ispratiti okay. Ništa. Slažem se, da li se slažete da pogledamo makar kadrove da ćemo na festivalu pogledati cijel film? U utorak u sedam. Nadovezuje se na priču o tome da postoji ipak taj neki spontanitet i kod vrlo konceptualizovanih videoradova. Znamo da videoradovi 70. godina su često podsjećali na naučne eksperimente, znači imaš neku hipotezu, kao naučnik radiš taj ogled i u stvari stvaraš neku simboličku reprezentaciju sveta. I to su neki uslovi, da ga tako nazovemo, kontrolisanog eksperimenta. Potreban je intelektualni napor i za čitanje, zbog čega i Oppenheim kaže
da to ne bi bila zanimljiva profesija, ukoliko nije zaista teška. Pre svega govorio o body artu, ali znamo da je body art izuzetno uticao. U svakom slučaju, zanimljivo je da se na taj način artikuliše, dakle, neki odvojeni svet, objašnjava se stvarni svet, ali se stvara ipak jedna, kažemo, pročišćena država, strogi koncept. Koliko sada, kako je tvoj postupak u odnosu na ovo i koliko se to možda menja i eksperimentiše sa novom formom u video artu, to možda nije više primarno i gde je stvarno važno misliti na ovaj kontekst o kome smo i mi nešto rekli. Da. Pa što se tiče koncepta, ja u principu, način na koji radim nešto je što moram da budem 100% siguran u koncept. I to najčešće traje između pola godine do godinu dana da se to sve utanači, da se napiše kako treba i da proveri sve, da svi saradnici provere, da se slože i tako dalje. Tako da u neku ruku svi moji radovi će biti konceptualni u doglednoj budućnosti. I jedan od razloga za to je, zato što ljudi kažu, ako već živimo u tom fluidnom vremenu gde nemaš nikakvu sigurnu stvar za koju se osloniš, onda je taj svet potrebno objasniti. I ljudi, evo, Novak Đoković ide kod onog gurua, kod onog Španca, Pepe, jel tako? I sad ja gledam neku fotografiju, Pepe sedi nešto tu duma i Novak Đoković ovako zatvorene oči. Znači, ti imaš situaciju, neću da grešim dušu, ali imaš situaciju da neko ima problem na vrhuncu slave, novca i tako dalje, da pronađe smisao u celoj toj stvari. I, pošto je fragmentisano sve, mi mislimo da možemo fragmentisanim skupljanjem, ajde, ono, hinduiza malo, pa onda prstohvat budizma, pa ajde čuftice pravoslavlja i onda se to kuva i to njupamo supu, new age, ne znam čega. Međutim, to tako ne funkcioniše. I fora je u tome što moj utisak je iz ono, mog životnog iskustva, koje nije ne znam koliko ogromno, ali ono, raste polako, da sve što je preterano tako odvojeno od životne realnosti na najbazičnijem nivou, počinje da se gubi. Tako da, svaki od ovih radova, po mom mišljenju najbolji moment u ovom radu, opet slučajem kao osa tamo, je kada njoj tačno iznad dojke prođe graška znoja. Znači, to nije bilo planirano, bilo je, ne znam, 8 take-ova i slučajno smo uhvatili, znaš, zato što svevišnji gleda ko šta radi i pošalje znoj kad treba, razumeš? Tako da, u tom smislu, pomenuo sam Đokovića zato što očigledno... Kao da je ta sreća neka nužnost koja mora da se ostvari. Sreća, recimo, uopće nije filozofska kategorija i nešto što je kao norma, ili to je toliko potrebno, recimo u Americi postoji, da tako kažemo, veoma izražena i na univerzitetima ta nekakav happiness ideology, happy you, happy univerziteti. Gde zapravo čovjek koji misli, potrebno je njegova konačna instanca da bude srećan, a ne pesimističan u odnosu na svet. Pa tako iđe oko izdeluje kao neko ko pokušava da nađe svoju sreću. Da. Ali sam to pomenuo zato što... Pomenuo sam namerno nekoga koji je uspešan i kome svi zavide i koji ima sve ono što bi drugi hteli. Jer jedna od poenta uopšte rada je da možeš da kupiš fine stvari i da uživaš. Međutim, nije stvar toliko jednostavna, a mi koji imamo realne životne probleme, od nas ozbiljni odgovori moraju i da dođu. Od zajednice tih mozgova koji se bave realnim življenjem. Tako da je meni bitan koncept, jer ja kroz koncept zapravo zaista pokušavam, i verovatno ću zauvek biti neuspešan, ali pokušavam da ponudim odgovore. Drugim rečima, kako odgovore koji mene muče intimno, kako biti srećan, koga voleti, koga oženiti, kako uzgajati decu, kako ujutru biti optimističan, da li pisati za mediji koji je polucenzurisan, polu nije,
da li kad te pozove nestranačka ekipa da pomogneš u predstojećim predsjedničkim izborima, da li da kažeš da ili ne, kad treba lagati, kad treba govoriti istinu, kad treba postavljati, znaš, ono, neke standarde i tako, mislim, milion pitanja liče. Da umetnost ne mora da se stalno pita, nego zapravo da kroz statement... Može da proba da da neki odgovor, jer meni se dešavalo da, na primjer, za konkretno Cost Benefit Ljubav, neko kaže, ja upravo prolazim kroz, ne znam, raskid ili ovo ili ono, i ovo mi je raščistilo da, na primjer, što je tačno u tom slučaju, možda nije u nekom drugom, da, na primjer, ukoliko ja imam milion toliko sumnji pod pitanja vezano za ovu osobu, da već radim plus minus cost benefit analizu, nešto možda tu nije u redu. I onda ljudi, ovo im samo otvori jedan širi pogled, ništa drugo. Tako da da, kamera sužava, ali narativ može da proširi. Također, problem, još jedan razlog što kamera može da proširi, i generalno reči, i zato su meni reči bitne, kažu slika govori više od 1000 reči, e pa to nije tačno, nažalost, zato što smo svi, živimo u nekom, ono, sa nekom familijom, indoktrinirani smo u nekoj školi i gledamo neku televiziju. I ti kad pogledaš većini ljudi, fond reči 100, i pričamo, odeš s nekim na kafu, svako priča ko je s kim spavao, šta se desilo, šta su jeli i kako ćemo da se napijemo. I ako je to manje više tvoj diskurs godinu dana, i sad ti pogledaš sliku, pa male su šanse da će 1000 reči da ti padne na pamet, pa će ti dve, lepo je, sivo je, nije kontrastno, zanimljivo, i onda ideš dalje. E, a onda sam ja skontao, pa dobro, bilo bi zanimljivo da ja ponudim samo jednu rečenicu od milijardu varijanti koje bi potencijalno mogla da padnu kad bi ljudi koristili mozak, uključujući i sebe. To ne mislim, ja sam iznad nekog, ovo u suštini psihoterapija, samo što ja imam luksuz da živim od sobstvene psihoterapije. Predlažem da pogledamo. Da, ja ću samo, da, pošto nećemo gledati. Da, odnosno, kako da, ja sam mislio samo, pošto stvarno će bude retardirano da, ono, frustracija, i onda će ljudi da misle da sam ja mnogo manji umetnik nego što zaista jesam. E sad, da. Što ćeš frame-ove da zamrzavaš, jel? Pa da, čisto da steknete utisak. Znači, počinje sa ovim citatom, to jest izvorom šta znači reč zinzucht, a ono u suštini znači čežnja. I meni je bilo zanimljivo da ja krenem sa čežnje i namjerno sam krenuo sa nemačkim, koji je ultra prepotentan jezik, i sa razlogom. I onda u suštini ti imaš konstantan let jednog stranog drona koji leti... A wasted existence makes you disposable. I znači ovako slušate tok misli jednog tužnog drona. Dron je mašina koji postaje svestan i vi prisustvujete 7 minuta u kojima dron praktično donese odluku, ja više neću budem robot, ja sam slobodan da letim gde ja hoću. Jer je on ovde na autopilotu. Naravno, sve što smo danas prošli ima milion podtema, ova se tamo javlja na mobilni, pakovanje je također tehnološka stvar, ovde mašina misli. Tako da, ovde se kreće od prirode, od, kao ono, odakle, od amebe do čoveka, voli vas vaša zooteka, praktično kreće iz nekog primordijalnog sveta, kao u onom filmu sa Sandrom Bullock. Kada ona završi Gravity, jel' tako? Gravity. Međutim, ovo je u stvari veliko ratno ostalo. I on završava... Kod hotela Jugoslavija. Independently. I posle ceo film ide kroz iznad brutalističke arhitekture Novog Beograda, koja je takođe rezultat određenog razvoja u armaturi i u betonu. Tako da i u svemu tome on prati ljude zapravo. I on počinje da shvata da ljudi koji njime upravljaju su više robotizovani od njega. I način na koji čovek može da se nosi sa time da bude robotizovan je da koristi eufemizme. Drugim rečima, to je ono pakovanje s početka. To je onaj par u drugom filmu koji ne kaže otvoreno, alo bre čoveče, jel me voliš, hoćeš da pravimo decu ili ćemo da se zajebavamo. Tako da ovde on shvata da ovi ljudi kažu neutralizacija umesto ubijanje,
kažu prismotra umesto špijunaža i tako se koriste eufemizmi. Kao kad se kaže tehnološki višak umesto ono ljudski škart. Ovaj i target you while you defecate. I ovde on to shvata šta je jezik. I on kaže all the possibilities, I'm just discovering the freedom of language. Evo, tek sad shvatam slobodu jezika, jer ja shvatam da kada kažu targetovana prismotra, osumnjičenog, bla bla bla, oni u stvari kažu ja mogu da te vidim dok sediš na klozetskoj šolji i da prospem tvoj mozak u tvoje govne. E, i ovde on u stvari otkriva taj plot twist, a to je, i zato ja volim ovo da zovem filmovima, jer imaju neke, nekog lika, ima neki... video art je omražen široj publici, zato što često znači neko se nešto zafrkavao i pustio nam je. A ja sam ovde u stvari imao dramsku strukturu, znači koja ima početak, sredinu i kraj, i to tim redom. A to je definitivno da, možda govoriš o nekom ozbiljnijem eksperimentalnom filmu. Da, da. I o nekom koji uopšte ne mora da bude ozbiljno, yes, slučajno yes. Da stekne kao mnogi Warholovi radovi. Yes. Vrlo veliku da. Ozbiljnu konotaciju. E, i, ovaj, i tako teče taj let. Ovde on tačno zna biografije majke i sina, majka je udata za čoveka koji je visoko pozicioniran u Ministarstvu spoljnih poslova, njen bivši dečko pre 10 godina je, ne znam, taj i taj čovek. To je bitno da vojska zna, ako treba namestiti da ona ponovo spava s onim bivšim da destabilizuje državu. Ovde on razgovara sa dronom iz Pakistana i pokušava da ga dobije, pošto je usamljen. Sam blej gore na nebu. Izgleda da je zao. I ovo je mali štos, ovo ću vam pustim. Jer je na srpsku. Intervene again. Ima jedna pesma koju su mi nasnimili. Ovi tamo NATO-vci. Pošto mi je poslednji dan u Beogradu, daj da pustim tu pesmu. Pulaj. A prilu Beogradu. Znači NATO pakt je stavio čovu za slučaj da nas bombarduje da pusti i Zdravka Čolića. I... da, i ovo je taj poslednji kadar i kraj vam neću pustiti zato što sam zao. Ovaj film je dobio nagradu u Barceloni. Da, znači u Barceloni je bilo takmičenje koje je bilo otvoreno za sve, bilo je 600 i nešto ljudi u konkurenciji i znači ovaj rad je dobio prvu nagradu, uvršten je u kolekciju Muzeja savremene umetnosti Barcelona, koja je vrlo prestižna, Magba. Sve to što je Magba, MoMA, Mumok i slično, znači da je bitno. I, da. I posle je prikazano na... i to je bitno, znači to je video art i to ono što se zove high art, znači nije ni festival eksperimentalnog filma, nego je u domenu klasične umetnosti, savremene, a istovremeno je pušten na najznačajnijem festivalu kratkometražnog filma koji je fokusiran na narativni film sa normalnim junacima i tako dalje. Najznačajniji u Britaniji. To je u Bristolu bilo, festival se zove Encounters. Tako da... da. Kad smo već kod nagrada, prvi deo trilogije, odnosno mislim da su supermarketu, dakle, dobija nagradu u Kelnu, takođe u velikoj konkurenciji. Da, to je bilo 1100 radova i tu je dobio prvu nagradu, konkurencija, ali tu nije bilo fokus na video, tu su bile svi mediji, znači ljudi koji su vajari, koji se bave performansom, slikari, fotografi. Privodimo razgovor kraju, ostalo je još nekoliko pitanja, naravno šta je ono čime si trenutno okupiran, premda, da kažemo, ti se baviš i slikarstvom od pete godine, si i u tome, rekli smo da si i filozofiju završio, kao dobri master na Kolumbiji, i u tom smislu si i autor angažovanih tekstova, ali evo, šta je trenutno negde tvoja preokupacija, to su razni planovi, posebno nakon ovako velikih potvrda uspeha? Pa ja pokušavam u suštini da sad novi rad je gotov
i to je rad vezan za tu kičmu implant koja je dizajnirana kao da je iPhone i ugrađuje se u ljude, možete da naručite, samo mi dajte 20.000 evra. I snimili smo reklamu za taj proizvod i sad tu reklamu i tu instalaciju, to je 3D, urađeno u 3D štampi i postavljeno u, kao staklenu kutiju, katalog vezan za to, celu kampanju, muziku za proizvod i moj performans kao prodavca tog proizvoda, nešto što je bio Steve Jobs za Apple, ja bih bio za Custom Spines Lab. Ja da neko da je, da kažemo, stvarno poverao u tu ideju, pošto je reč, da kažemo, o tom kulturnom jamingu, da. Odnosno negde ovaj, kulturnom ometanju, ali neretko su ljudi, recimo, pravili sajtove važnih svjetskih federacija, da su totalno ovaj, nalik pravima, ali su u stvari fake i uspjevali su da zavedu mase, u stvari su bili umetnici džemeri. Da, da, to u suštini to donekle pokušavam i sad je tu tanka linija koliko ću time da se bavim, to zahtjeva ogromno vreme da bi zaživjelo na internetu, ovo još u suštini niko nije ni video, ja sam samo instalaciju do sad prikazao. Ovaj, međutim, sad razgovaram sa nekim festivalima i tako dalje i zanimljiva je ta reakcija da selektor festivala kaže pa nisam siguran, ovo izgleda fenomenalno, ali ja ne znam kako da uvrstim, zato što izgleda toliko uverljivo kao reklama da će ljudi misliti da u bloku kratkih filmova na festivalu između dva kratka filma kao da je zbilja reklama. Ovaj, tako da sad vidjet ćemo sa tim kustosima i selektorima i ostalim tim glavanjama. Naravno, što se tiče i nekih da kažemo, ovaj, tendencije u samom video artu, kakva su tvoje premišljanja u smislu da se video art istorijski očigledno kreće linijom, dakle to od tradicionalnog bioskopa, odnosno tradicionalne kinematografije, konceptualne umetnosti, umetnosti performansa, eksperimentalnog filma, dolazimo do digitalnog doba i imamo neke uloge u digitalnom dobu. Postavlja se pitanje, dakle, kako će izgledati ovaj video radovi u digitalnom dobu i da li će se izgubiti ta njihova single channel forma, u smislu da su oni, da kažemo, često bili povezani sa instalacijama kroz različite postavke, dobili su tu, kažemo, single channel formu, uspeli su da, eto i na filmskim festivalima, ovaj, često budu prikazivani i definitivno više ne možemo govoriti o nečemu što je ovaj, to kao high art, iako je high art, može da bude i vrlo u nekom primenjenom okviru, shvatljiva, tako da kažemo. E sad, na koji način i u kojim kombinacijama misliš da će funkcionisati domen ovih novih medija video art? Znači, jedan način je da bi video art preživeo što se tiče muzeja i slično, su projekcije. Znači, sad u New Museumu retrospektivu ima Pipla Tirist, švajcarska umetnica, i ona ceo prostor praktično pretvori u jedan džinovski video i onda ti ležiš tu i imaš neki doživljaj. Drugi način je da sve prosto bude na internetu i samo što to koče ljudi u umetnosti jer ne može onda da se zaradi. Znači, način na koji ja zaradim od video rada je tako što prodam u suštini hard disk. Međutim, to je glupost jer sad ti možeš da uploaduješ isti kvalitet na internet. Tako da se pronalaze novi načini. Jedan od načina da se prodaje je da neko, na primjer, kupi policu iz kolekcionar, kupi policu koja je tamo izgorela. Tako da je uvek mešavina, znaš, kao još što... Slišavamo sa Banksijevim radom. Jest, jest. Onda ono komad zida izložena. Izvade, da. Tako da... ekonomija, znaš, to ti kao sa razvojom, ne znam, mobilne telefonije ili nečega, bolje je da stvari idu klaj i da čeka revolucija da bi moglo da se izmuze što se novca tiče. Ali jedno od rešenja je to, znači projekcije, drugo rešenje je DJing, kao pratnja muzici na DJ eventovima, samo što je to za sad dosta slabo. Treće je video mapping, opet to koriste samo Red Bull i slično, ali ima možda neku budućnost. Četvrto, što se tiče navodno single channel evolucije, je virtual reality. Znači, staviš lepo kacigu na glavu i ideš u neki deseti svet. I to su neke opcije, znači, i naravno, još jedna opcija je, i to postoje, ima ljudi, ja sad ne mogu svih imena da se setim, ali na YouTube-u nekoliko kanala,
jedan od njih je strašno poznat animator, čak dva put bio nominovan za Oscara sa tim svojim čičaglišama i to je... Des. Kako? Des. Ima i taj, da, a ovaj sam zaboravio kako se zove. Ovaj, i to su te, znači prosto ubitavaju, oni naprave to prođe sve žive festivale, bude nominovan za Oscara i onda stave na Vimeo on demand da ti platiš $2 ili šta god. Ili samo okači na YouTube. Ovaj, tako da, to su sve opcije za budućnost. Da se razmišlja možda i nekoj, da kažemo, reakciji sistema na to, gde u smislu čitav surveillance sistem takođe može da bude video art, ako ga neko preuredi. Da. I mi smo svi deo nečijeg video rada. Da, ima, ja mislim da je bilo izložbi, taj film koji nismo ovde pričali u Francuskoj, je sve iz perspektive kamera za nadzor u Parizu. Ali, ja mislim da je bilo dosta izložbi gde ljudi stave te, u suštini puste ovde, sad ovde bismo pustili ekrane gde vidite sebe i vidite ulice tamo, u krajnjoj liniji kad vam neko zvoni na interfon pa ga špionirate. Tako da i to, svi živimo ono, simulakrom, ali to je sad posebno. Hvala vam što ste došli, što ste verovali u nas. Ja mislim da je taj pravi najbolji događaj u kinoteci kada gledaš film samo sa nekoliko ljudi, da je to nekako zapravo prava potvrda kvaliteta i ne mislim da su široke narodne mase na neki način ne spasu njima, nego zapravo u nekoj manjini. Hvala tebi, Igore. Hvala, i srećno i daljem radu i naravno ja ću nastaviti da ga pratim, a čini mi se da ono što sam rekao na početku, da ćemo tek tebe imati priliku da vidimo, to sam mislio i na različite ideje koje znam da imaš i koje nekako sviđa mi se kod tvojeg pristupa, što ono što organski doživljavaš, to pokušavaš da preneseš, ne toliko rukovodeći se kšematitonom teorijom, to se nekako na kraju uklopi, verovatno, ali možda je još bolje da sami izmišljamo, pa će onda to postati teorija. Da, i ja bih na kraju rekao da ostanem na kameri, da je prvi intervju koji sam ikad dao, kad sam imao ogromnu tremu kad sam dao intervju, je bio Petar, i da bi valjalo u ovom društvu da ima još neko, ili bar ovo malo što ima, Petar je jedan od njih, koji zapravo prate kulturnu scenu i prate mlade umetnike i prate ih sistematski, da imaju više prostora. Hvala. Hvala.